te doveo sam kod prijatelja. Koga si sad doveo? Daj, nemoj me sad. Neki novi pas, našao sam ga u šumi. Budaletino, to nije pas, to je srna. Nisam srna, nek sam pas. Di ste? Bižmo malo brže, dolaze najbolesniji. Brže, stiže nas. Jeste. Ja sam slamnata majmunčina. Uvaću vas. Pucaj. Halo, klakane, osta mi posa. Jesi li normalan? Pust mi posa, mog to nije tvoje pas. Ostav ga. Nećete pust Đokelu. Đokela je moja. Naći svoju. Ondaš dobt pasem. Au? Pošćutne, u kombi uskačite. Tijez glupi klakan, ne diraj mog pasa, kop svoga. Iženča, ajte s gospodinom, a niste dobri ljudi. Voliš li, kad janjetinu tražim, voliš li, kad pečenice sladim? Ajme, brale, evo ga. Ti smate, ajmo party ples, Brate, molim te, ajde ća. I ruda ti dragoga. Di su da se vrati. A šta sam ti ja skrivija? Lipa mala s kim si noć spala. Meni te kaznu pisale, jel? Sad će vam cijelo auto iskljucati. Amo prvo malo portopak, kljuc, pa ćemo malo bronih, kljuc, brzin trotove, opet kljuc, opet gepek, kljuc, od sad kljuc. Bratko, nemoj pit ruke. Ovdje vidimo divlju svinju kako dolazi kod frizera. Evo ga, brže. Brže ekipice, na pozicije. Kako ćemo, gospodine Pumba? Kao uvijek ili? Skrati malo oko repa, možeš i malo ti pero tu po glavi. Malo mi oko uha obiđi. Dosta je bio ta strana, sada malo druga strana. Ubij nas tu malo. Pokajaš li mi se u auto, za ručak ćete ispeći. Šta je s tebom? Dobro nije, ali jaje je. Molim, jesi ti lud? Bolje da izađem iz ove kanturne, dok nije mene pojela ova moja materetna. Ruje ste se bombarla. Koliki trokrilni ormar. Samo ti meću se. Puknut ćeš jednog dana. Brzi si ideš. Sram te bilo. Tvoj cvijek. Mama! Jako me pleznja po vodice. A ti već samo i prekidaj ga pripolak odmah. Nemoj se možda dat po cijele dane. Čuješ li sad govorim? Ja ga neš ti prekida pripolak. Ja ću. Si zao, sad zgotav. Daj ste cilog prigest. Sad ćete nagest, a kada raste velike, onda će te pogledati u čisto. Jel ima pečenoga, ponavljam, jer... Alo, prekini. Jel ima pečene, jajetne, ponavljam, Opet, dosta, prekini. Kota si mi neke čini bacila, kota si me nekako začarala. Ne smem drugu da pogledam, ubiće me grom, ako nije sve po tvom. Trezan, al za sebe ne znam, trezan, a opijem trobom, trezan. Ko na silu veza, ne znam da ti kažem s Bogom.